Dobar dan, poštovani gledalci. Nadam se da uživate u ovom nedeljnom popodnevu, ali ako ste imali utisak da vam ipak nešto nedostaje za potpuni užitak, to smo upravo mi. Učinit ćemo vam ovu nedelju još lepšom i interesantnijom. Kao što ste možda već primetili, mi se nalazimo na aerodromu Nikola Tesla, a ko nas je ovde ugostio saznaćete samo ukoliko ostanete uz Ženska posla sa Ninom. Dakle, kao što sam spomenula, mi se nalazimo na aerodromu Nikola Tesla, a ovde nas je ugostio generalni direktor aerodroma Saša Vlaisavljević. Saša, dobar dan i dobro mi došli u emisiju. Dobar dan i vama i vašim gledalacima. Hoću prvo da vas pitam, da li vi smatrate da čovek koji se nalazi na vrhu sistema, ako nije uspešan, ne može biti ni sam sistem? Pa, mogu da se složim s time da je... Znate zašto vas ovo pitam? Da. Jer kada sam čitala vašu biografiju, zaista sam se iznenadila. Vi ste bili i potpredsednik Privredne komore Srbije, nakon toga i direktor. Takođe i gradski menadžer, jel tako, grada Beograda. Na kratko vreme. Tako je, tu su i mnogobrojne nagrade o kojima ćemo malo kasnije pričati. Pa, u svakom slučaju, ja mislim da u značajnoj meri zavisi od broja jedan od generalnog direktora sistem, ali u svakom slučaju ja uvek stavim svoj tim u prvi plan, znači ništa vam ne znači, ne znam koliko da ste uspješni ako nemate 10 do 15 najbližih saradnika koji su izuzetni i kompetentni i na kraju krajeva ono što je najvažnije imati dobar tim, dobre odnose u timu. Mislim, znači dajem taj, kako da kažem, pobednički akcenat tako je na tim umjesto na sebi. A gledalci inače mogu da vide vaš tim iza, sad ne znam, ove možda su se i negde čak i razbežali od kamere, ali upravo to su kancelarije, to su vaši najbliži saradnici, to tako. Nije im svejedno, verovatno što su kamere ovde, obično su kamere na mene i u dobru i u zlu, više je bilo dobro u prošle 4-5 godina, ali u svakom slučaju nisu baš navikli na kamere, eto to da kažem. Mi ćemo kasnije malo njih pitati kakav ste vi direktor i šta imaju oni novo da nam kažu. Možete da ih pitate čak i kad mene nema, mislim da je to objektivnije. Okej, pa ćete vi onda premjerno gledati onda. Tako je, vrlo rado, vrlo rado. A recite mi, naišla sam baš malo pre kada sam spomenula što se tiče samih nagrada, zaista mnogo nagrada ste dobili i za vašu karijeru koja je zaista neverovatna, ali ono što mi je zapalo za oko jeste Orden Republike Srpske. Otkud to? Jeste. Mi smo, opet kažem, moj tim i ja gledamo na naše aerodrome od Niša, Ponikve, Užice, Kraljevo, Lađevci i Banja Luku kao na naše bratske aerodrome. Znači, ponašamo se prema njima svo vreme. Jednostavno, ne da je naša dužnost, nego i više od toga, da te 4 poslovne godine koje smo imali za sebe sa izuzetno uspešnim poslovnim rezultatima, preko 25 miliona eura je svake godine neto dobit, da podelimo s njima, jednostavno da pomognemo, da svoje znanje, svoje iskustvo, na kraju krajeva financijski, taj moment nije uopšte zanemarljiv, da pomognemo, da uradimo sve što možemo i ja sam u tom kontekstu sa svojim timom isto tako i Banja Luci pomagao. Malo je toga bilo po medijima, pokušali smo da se ponašamo na jedan sasvim drugi način, ali u suštini samo oni i mi znamo koliko smo im pomogli. Jednostavno, hteli su da se zahvale na neki način. Dakle, to je vezano za aerodrom. Jeste, meni u svakom slučaju to priznanje je jedno od najdražih priznanja. Naravno. Tako je. Tako, iznenadio sam se. Najbolje je što je od tih 10 ili 12 ukupno priznanja koje oni godišnje dodelju iz Srbije, samo premijerka Ana Brnabić i ja smo dobili. Tako da, tim više je moje zadovoljstvo. I evo, pre nego što pređemo na samu temu aerodroma, da vas pitam još vezano za vašu biografiju, tu je vaša, hajde tako to da nazovemo, sportska karijera. Šta nam možete reći kao predsednik Skupštine Vaterpolo Saveza Srbije? Ja sam u ovom trenutku vrlo aktivan u Vaterpolu i u košarci što se tiče Crvene zvezde, zvezdaš sam. To se zna u tim poslovnim krugovima. To sam htjela da vas pitam i kakav ste navijač Zvezdin. Da, pa to se zna u tim poslovnim krugovima, kažem, da sam zvezdaš i pokušavam pomoći na bilo koji način svojim znanjem i vaterpolu, košarci i u nekim drugim sportovima. Pre bio sam u fudbalskom klubu Crna zvezda, isto tako u upravnom odboru jedno vreme.
to je nešto što je jedan deo, kao i muzika, jedan važan deo mog života zauzima. Nažalost, više ne mogu da se bavim sportom, igrao sam mali fudbal, igrao sam za ozbiljne klubove, ali je otišla kolena od velikih napora. A sa druge strane, između školovanja i fudbala, u jednom trenutku sam morao da biram. U jednom trenutku sam morao da biram čime ću se ozbiljno baviti, zato što ono što radim, radim ozbiljno. Nema improvizacije i tad sam morao da odaberem ipak studiranje, fakultet i vazduhoplovstvo. Jeste li se pokajali? Nisam se pokajao, ali sa fudbalom mogu da kažem da sam bio sa aviokompanijom na kojoj sam bio na čelu, JAT Airways, od 2007. do 2009. Pre toga sam bio nekoliko puta i svetski prvak. Igrali smo recimo u Brazilu finale protiv domaće aviokompanije. Znači, doživio sam mnogo lepih trenutaka i mnoga putovanja sa fudbalom. Znači, fudbal i muzika su nešto što me prate celog života i što vam daje na neki način potpuno drugu viziju života i način života. Mnogo mi je pomogao. Znači, kao vazduhoplovni inženjer ne mogu da kažem da je to nešto što bi samostalno moglo da uspe u životu. Ovako bi rekao, fudbal, muzika i posao je nešto što je dobitna kombinacija po meni. Hoću samo da vas zamolim za naše gledalce da ispričamo samo, eto, to je kao aktuelnost malo pre što ste meni rekli, vi ste se sinoć kasno vratili iz Hrvatske, ali tako, imali ste, išli ste sa našom reprezentacijom tamo. Jeste, Hrvatska, Srbija, igrali smo sinoć. Mogu samo da kažem gledalcima, nije to bila toliko važna utakmica, izgubili smo 3 razlike, ali spremamo se za april, u Hrvatskoj imamo kup i to je mnogo važniji evropski kup. Igrat ćemo s njima, ne mogu da kažem da su sve karte i sa jedne i sa druge strane bile otvorene, tako da nemojte da se mnogo nervirate u vezi tog poraza. A inače, sve je proteklo potpuno bez jednog incidenta, ali tako, iznenadili ste se imali... Da, odlična atmosfera. Međutim, posle sam čuo isto tako kad su oni bili naši gosti u Nišu, isto tako je bilo odlično. Znači, bili smo u Sisku i moram da kažem naša himna dok je bila i sve ostalo bilo je bez jednog zvižduka. Dakle, može da protekne sve u sportskom duhu kako i treba. Može. Samo da se potrudimo svi malo. Tako je, bili smo jedni i drugi. Na kraju krajeva mi smo bili odlični domaćini pre toga i mislim, kao i u vaterpolu, tako i drugim sportovima i mislim da možemo da budemo na potpuno nekom drugom razini, na nekoj drugom nivou i ja sam jedan od tih ljudi koji rade upravo na tome. Kod mene vrlo malo ima podela na Zvezda, Partizan ili... Pokazao sam i u svom profesionalnom delu da jako mnogo sam uložio sa svojim timom u dobre odnose u regionu. Jako mnogo. Na tome sam radio najviše. Kao generalni direktor nekad davno nacionalne aviokompanije, moji su prvi potezi bili letovi za Banja Luku, pa posle toga letovi za Pulu, Dubrovnik, znači u regionu imamo danas jako dobre odnose. Malo pre ove emisije me zvao i direktor aerodroma Sarajevo, znači svi smo mi jako dobrim odnosima i to je nešto na šta sam posebno ponosan. Da pređemo lagano na samu temu aerodroma. Profit aerodroma je povećan sa 200 puta, odnosno prihodi su povećeni na 50%, je li tako? Yes, to su informacije zvanične koje sam ja dobila od vaših PR službe. Jel možemo malo samo da objasnimo našim gledalcima šta to u praksi znači? Da. Pa, pre svega vratio bi se na 2012. i 2013. Godinu. Profit aerodroma je u 2012. bio svega oko 6 miliona eura. A 2013. profit je bio na nivou statističke greške od 115.000 eura. Moj tim i ja smo krenuli sredinom 2014. godine. Napravili smo, sećam se, 2 jaka rebalansa. Sve komercijalne ugovore smo išli na reviziju. Značajno smo smanjili troškove preko 20%. Imali smo vetar u leđa što se tiče Air Srbije, partnerstva Air Srbije i Etihada. Gde smo postali izuzetno važan aerodrom u ovom delu Evrope, a i šire. Postali smo hub, čvorište. Te godine 2014. smo imali povećanje broja putnika od 31%. To je najveće povećanje broja putnika u Evropi od svih glavnih aerodroma u toj godini. Dakle, rekao sam, u 2013. završili smo poslovnu godinu sa 115.000 eura profita, a 2014. sa 28,1 milijon eura profita. Znači, preko 200 puta. Svaka naredna godina, znači 15. 16. 17. i 18. profit je bio preko 25 miliona eura. Dakle, to su 4 najuspešnije poslovne godine aerodroma Nikola Tesla u istoriji, kako po broju putnika, tako po svim ostalim parametrima i broju avioperacija, ali isto tako i u financijskom smislu. To je zaista neverovatan podatak sada i hajde da vas pitam tako, kome pripisujete taj uspeh? Prosto, da li je to, otkrite nam tajnu? Pa,
Prvo da kažem, znači, na vetaru leđa je Air Srbija i partnerstvo, znači, sa Etihadom. Znači, taj potez vlade Republike Srbije je fantastičan potez. To nam je vetar u leđa. A u svakom slučaju, opet, moj tim i ja smo uradili jedan deo posla, eto tako da kažem. Mnogo je značajno, znate, kad ja sam u 95. na aerodromu, znači, prošao sam sve službe na aerodromu, pričat ćemo verovatno u vezi toga, ali to je izuzetno važno. Znači, meni ne treba sa mojim timom povećanje 3 meseca praznih uloženja u sistem ili tako nešto, jednostavno odmah možemo povlačiti jake poteze. Kažem, od avgusta do decembra 2014. mi smo 2 rebalansa imali, smanjili smo troškove za preko 11 miliona eura. To je sve moguće. I sad podignuta je vrednost aerodroma sa 100 miliona na 1,5 milijardu. Pa kako kaže naš privatizacioni savjetnik, naša vrednost je negde 2013-2014. bila oko 100, najviše 150 miliona eura. Kao što ste vidjeli, po meni najbolji potez države Srbije u posljednjih 30 godina, koncesija aerodroma Nikola Tesla, znači koncesija, ne prodaja, koncesija, što znači iznajmljivanje na 25 godina, znači ostaje vlasništvo Republike Srbije kao većinskog akcionara, znači koncesija, i to je nešto što je država Srbije doneli po 3 osnova kao prihodi, oko 1,5 milijardi eura, tačnije da kažem 1,468 milijuna eura. Ja posle mogu da vam obrazložim po stavkama, kako izgleda, isto tako, ako vas bude interesovalo. Hajde sad malo da pričamo o tome, to nekako zvuči bombastično, kad se kaže 1,468 milijuna, ali tako? Da, jeste, evo. Jel se to odnosi možda na neke same uslove pogodnosti leta ili možda samog aerodroma? Mi smo malo pre sa vašom PR-kom prošetali pa nam je pokazala i vezni deo terminala koji je napravljen. To je novo, to smo tek uradili. Uložili smo preko 70 miliona eura u poslednje 4 godine u našu infrastrukturu, u proširenje kapaciteta. Aerodrom imao kapacitet svega 5 do 5,5 miliona putnika. Danas već imate 7,5 miliona putnika kapaciteta. Dakle, mnogo smo radili u proširenje, u našu tehnologiju, mnogo smo ulagali, pre toga smo morali i da zaradimo. To je redosled poteza. Pa kažem, to je najuspešniji potez države Srbije u poslednjih 30 godina, po meni. Imate pre svega jednokratnu uplatu u budžet. Država je dobila, znači, u suštini nije država, nego kao nosilac koncesije aerodrom Nikola Tesla i vlada Republike Srbije. 501 milion euro jednokratno, od čega 417 državi, malim akcionarima koji su vlasnici 15%, mali akcionari će podeliti 84 miliona eura. To je jednokratno leglo, znači uplaćeno 22. decembra prošle godine. Pored toga imate concession fee, godišnju koncesiju, naknadu, koja će iznositi od 4 do 15 miliona eura svake godine, zavisno od rezultata, ili 5% od ukupnih prihoda naših kolega iz Vancija. I pored toga imate obavezna ulaganja od 732 miliona eura. Obavezna ulaganja na aerodromu, znači investicije od 732 miliona eura, od čega najveći deo narednih 5 godina. Te investicije, znači, možete misliti 732 miliona, znači ovaj aerodrom će biti grad u gradu, to su neverovatne promene koje će biti, u svakom slučaju radujem se tome, radujem se što sam na poziciji da mogu to da gledam, te promene, i mnogo toga će biti urađeno. Znate, uvek kažete šta niste stigli da uradite. Pa neke stvari koje mi nismo stigli uraditi, neko će drugi uraditi i ja ću vrlo rado da podelim s njima i svoje oduševljenje time i podržat ću u svakom slučaju taj razvoj. I od države ste također dobili zadatak da podignete sistem koji će voditi računa u narednih 25 godina, ali tako, upravo u toj koncesiji. Tako je, kao što možete vidjeti, iza mene su moje kolege, znači imam 40 ljudi, to su otprilike najbolje kadrovi i država mi je dala mandat da izaberem tih 40 ljudi koji će da vode računa o koncesiji. Imamo 3 tima. Prvi je tim, najjači tim, znači koji će se baviti direktno sa tih 732 miliona investicija. To su inženjeri, od građevinskih do mašinskih, saobraćajnih, IT, stručnjaci, sve ostalo. To je prvi tim koji sedi upravo ovde. Imate još 2 tima, znači finansijski tim koji će pratiti segmente, financijske segmente ugovora, i 3. tim je pravni tim, isto tako. To su znači najbolji ljudi, ja sam ih odabrao i zadatak koji sam dobio od države, od vlade Republike Srbije, upravo da formiram taj tim, i ja se time bavim evo od 22. decembra i sigurno će mi trebati još par meseci. Da, dobro, relativno to je skoro, mislim, nov projekat, ali možemo nekako da zaokružimo priču samo dokle smo stali sa tim projektom? Šta je recimo do sada urađeno? Malo vremena ste imali, to je apsolutno jasno, ali... Znate kako, u prvoj godini u svakom slučaju trasirate put.
sve moguće odnose između partnera se trasiraju i kako se postave, ako se ispravno postave, posle toga će biti vrlo lako voditi proces koncesije. Ono što moram da kažem kad pričamo o koncesiji, a vrlo je važno, država Srbija, da kažem mi, nismo žurili sa koncesijom, gledali smo u regionu šta se dešava, i u regionu, a i šire. Videli smo da u svim okolnim zemljama svi glavni aerodromi su dobijali svetske operatore, svetske partnere koji su izuzetno moćni i u finansijskom smislu, a i stručnom isto tako i svakom ostalom. Pa je tako recimo Slovenija i Budimpešta, odnosno Mađarska, odlučili su se za prodaju, nisu za koncesiju. Za koncesiju su odlučili recimo Zagreb, Skoplje, Tirana, Sofija u pokušaju još uvijek nisu uspeli da urade. Mi smo na svim tim primjerima, mogu slobodno da kažem, učili, a da bi bio još precizniji, mogu da kažem da smo učili na njihovim greškama. Gledali smo gde su oni pogrešili da mi to ne ponovimo. A velika greška bi bilo da se aerodrom prodao, tako? Pa, gledajte, aviobiznis je kao IT sektor izuzetno dinamična grana. I ne možete da kažete, da trasirate šta bi za 5 ili za 10 godina bilo ispravno. Ali, smo gledali primere prodaje, pa smo videli jako mnogo nedostataka. Navešću vam dva primera, to je, ne znam da li ste bili nekad u zadnjih 10 godina na aerodromu Ljubljana, recimo, koji je prodat francuskom operateru, Fraport se zove, ne znam da li ste bili. Nisam bila. E, kad bi otišli sada, recimo, na taj aerodrom, ja kad odem, a često svake godine odem, barem jedan put, videli bi da pijem kafu pre leta na istom mestu kao pre 15 godina. Ništa se nije promenilo. Šta hoću da vam kažem? Država Slovenija je uzela tu jednokratnu naknadu za prodaju aerodroma, svog glavnog aerodroma, 235 miliona eura. I nakon toga operator, naravno, pokušava da raubuje maksimalnu infrastrukturu sa što manje ulaganja. Dakle, oni su čak, evo sad zadnja informacija koju sam dobio što se tiče Slovenije, oni su odložili značajne ulaganja u novi terminal, u novu pistu za 2030. godinu. Dakle, maksimalno ulaganja, a minimalno ulaganje, znači da smanjuju troškove, a maksimalno korišćenje postojeće infrastrukture. Jasno, to je nešto što nikako nije, znači država maltene posle te prodaje nije više obratila u nekoj većoj meri pažnju na taj aerodrom. Što se tiče Mađarske i Budimpešte, tu je primer još drastičniji. Tu smo imali isto tako prodaju jednom nemačkom operateru, jednog od top 5, od 5 najjačih svjetskih operatera. Gde se dogodio slučaj, opet kažem, gde smo učili i šta smo naučili od toga, pa mi to nismo primenili, odnosno zaštitili smo. Oni su imali nacionalnu kompaniju koja se zvala Malev, koja je 2012. bankrotirala. Pošto je bankrotirala, a nosila je 40% saobraćaja otprilike, to je nešto kao što Air Srbija nosi na beogradskom aerodromu, 40 do 45% saobraćaja. Imamo 39 kompanija, ali jedna od njih najznačajnija je naša nacionalna aviokompanija Air Srbija, 40% saobraćaja. Dakle, Malev je bankrotirao i operator, vlasnik aerodroma, je traži od države Mađarske na ime izgubljene, a projektovane dobiti, iznos od preko 3 milijarde eura. Dakle, i to smo gledali, taj primer, gledali smo šta se dalje događa. Recimo, oni su izgubili interkontinentalni saobraćaj, odustaju American da leti, kineska aviokompanija, direktan saobraćaj. Dakle, nismo videli nešto da su dobro prošli što su se prodali. Koncesije u regionu, i to mogu da vam kažem, od Zagreba do Tirane, Skoplja, Sofije, isto tako gledali smo primere gde smo mogli da vidimo mnogo toga lošeg urađena. Recimo od Zagreba, gde je koncesija početno po prvom ugovoru bila odlična, posle toga više aneksa ugovora i sve su to aneksi na štetu države. Vidite se, što vas prekinem, a koji je ključni uslov da koncesija uspe, da bude dobra? Pa morate imati win-win kombinaciju, moraju i jedni i drugi partneri da budu zadovoljni, znači da budemo potpuno u normalnim uslovima i na kraju krajeva morate izabrati koncesionara koje, mi smo imali sreću da imamo jednog od 5 najjačih svetskih operatora. Vansea Airports nosi u ovom trenutku saobraćaj, odnosno većinski su koncesionari na
46 svetskih aerodroma. A to je inače francuska kompanija? Jeste, francuska kompanija. 46 aerodroma od 3 aerodroma koje nose, koje vode kao operateri u Japanu. Svih aerodroma u Portugalu, sve aerodrome oni drže, pa do recimo Santiago de Chile. Znači, Vancier Airport su u ovom trenutku jedan od najjačih svetskih operatera. Mi jesmo došli do nekog nivoa da smo najjači u regionu, ali sad idemo na mapu svetskih aerodroma. Jednostavno, ovo je potpuno novi. Zamislite, jedan Vancier sa 46 aerodroma kad pregovara za gorivo sa Shellom ili ne znam s kime, za sve aerodrome, kao što recimo sa aviokompanijama pregovara, znači za sve svoje aerodrome, ne samo za jedan, koliko su moćni, koliko su moćni u tim pregovorima, kako da vam kažem. Sa svojim iskustvom, stručnošću, u financijskom smislu isto tako izuzetno moćno. I ono što je najbitnije, mislim da će građani vrlo brzo moći da vide i konkretne rezultate na samom aerodromu. Jeste, baš tako, baš tako. Pa većina, kažem, ulaganja od ovih 732 miliona će biti u narednih 5 godina, ali Vancier ima, prihodi njihovi na godišnjem nivou su preko 1.400.000.000 eura. Imaju 180 miliona putnika na godišnjem nivou. 120.000 zaposleni. I pored toga što postoji Vancier Airports, imaju Vancier Infrastructure, imaju Vancier Parking. Recimo u Parizu, kad ne znam da li ste imali prilike, ali možete vrlo, vrlo lako da vidite da su najveći nosioci parkinga po Parizu, recimo upravo Vancier. Oni su jako stručni. Ali kažem, Vancier sa parkinzima isto tako izuzetno su stručni i podići se u svakom slučaju prihode ovde. Ja im stvarno u svakom svom intervju i zvanično i nezvanično želim dobrodošlicu i smatram da ćemo samo da dobijemo svi time. Hoću da kažem gledalcima da je Bojana bila najhrabrija što se tiče ovih pitanja. Prva je rekla da hoće i da može da priča sa nama. Pa, eto tako, recimo. Jel možemo sad da čujemo na kojoj poziciji Bojana radi? Rukovodilac sektora pravnih poslova. Ono što je prosto delokrug sektora pravnih poslova jesu zastupanja. Jel vi pratite koncesiju? Koncesiju prati sektor pravnih poslova, tako da svakako svi sarađujemo i zajedničkim snagama radimo. Važi Bojana, hvala vam puno što ste pričali za emisiju. Hvala vama. Ivo, ćao. Dobar dan. Kako si ti? Evo, dobro. Kakav je Saša kao direkt? Saša je uvek otvoren za saradnju, uvek dostupan pre svega svojim zaposlenima i korektan. Jel strog? Bojane, šta ti kažeš? Pa ja bih rekao, sam na aerodromu Nikola Tesla od septembra 2015. godine i od tada koliko sam imao prilike da upoznam direktora i da sarađujem sa njim, mogao bih da kažem da uvek u poslu akcenat stavlja na izuzetnu kolegijalnost i saradnju i dobru atmosferu među svim zaposlenima. Također bih istakao, kako sam ja utisak stekao, jednu izuzetnu profesionalnost i posvećenost poslu. Hajde da vas pitamo obojicu, šta mislite za dobar tim, šta je u stvari ključ uspeha? Smatram da je za dobar tim ključ uspeha pre svega dobri međuljudski odnosi, međuljudski odnosi na jednom pre svega iskrenom nivou, međusobno podržavanje, otvorenost i saradnja u obavljanju posla. Ivo? Najbitnije kolegijalnost i saradnja, bez toga ništa. Ja sam mislila da ćete reći možda da je to što je direktorova kancelarija staklena, pa tačno može da nadzire šta ko radi. Je li imate možda neku vrstu pritiska od toga? Naravno da ne. Naravno da ne. Bolje kad smo svi na jednom prostoru, mnogo bolje se sarađuje i mnogo bolje se posao završava. Eto, dragi gledalci, čuli ste njima ovde fantastično. Do države ste dobili još jedan zadatak kada pričamo o nekim planovima za budućnost. Da. A to je da napravite jednu knjigu u kojoj će biti obuhvaćeni svi poslovi, ti neki barem veći, u prethodnih 15 godina, je li tako? A to nisam dobio od države zadatak, nego sa svojim saradnicima radim. Aha, to... Ja sam, znači, što se tiče države, ja sam napravio izveštaj svom radu 4,5 godine i opisao sam sve glavne događanja i to sam poslao i naravno predsedniku države i premijerki i potpredsednici vlade koja je moj resorni ministar. Ja sam im poslao izveštaj svom radu, a ono što ja sad radim, znači tih mojih 15 godina koliko sam direktor ili menadžer u svetu vazduhoplovstva i šire, sami ste spomenuli od potpredsjednika Privredne komore Srbije do direktora Privredne komore Srbije, nešto kratko i gradskog menadžera, i ja sada radim na tome da otprilike, znate, na onim životnim stepenicama kad se penjete,
pa malo da stanem, pa da pogledam iza sebe šta sam uradio. Mnogo je toga bilo, mnogo je toga urađeno, pa da se osvrnemo prema tome. Koji su to neki, sad da kažemo, ključni poslovi koji vam prvo padnu na pamet kada me, evo, ja vas recimo pitam da. O tome? A, mislite, u prošlosti šta je? Da, u recimo tih prvih 15 godina, odnosno posljednjih 15 godina. Da. Pa, ja sam 15 godina direktor na rukovodećim mestima. Moje karijere traje, naravno, i duže. Od 95. sam na ovom aerodromu. Uvijek treba proći neko vreme da možete bolje da sagledate šta ste uradili, gde ste pogrešili, da li ste nešto mogli bolje, da li ste nešto dobro uradili. Tako da ću ja u svakom slučaju, da vam odgovorim na ovo pitanje, mora da prođe još par meseci, ako ne i godina, da vidim šta sam uradio, da li sam negde mogao bolje. Znate, uvijek se čovjek osvrće više na ono što nije uradio nego što je uradio. I to je meni interes u narednom periodu, to dobro da prečekiram. Baš... To pokazuje samo da ste samokritični, da imate takav pogled na... Pa, to je moj način rada. Znate, malo ćemo mi šta tu da pričamo o nekim uspjesima, više ćemo da pričamo o stvarima koje nismo uradili. Spomenuli ste malo pre, čak i dok smo pričali, da ste vi jako dugo i ovdje na aerodromu i dok je bio JAT, jel tako? I da ste bili dok je bio tadašnji direktor, sad ne znam koju ste poziciju imali tada. Htjela sam da vas pitam, sada definitivno imate veću odgovornost nego tada, ali kad ste više uživali? Pa pre svega ja sam na aerodromu od 95. godine. Znači, kako sam dobio posao, mogu i to da vam ispričam, možda bilo zanimljivo. To sam i u knjizi napisao, da. Bit će mi drago da vam poklonim jedan primjerak sa posvetom kad završim. Hvala. Zato što će biti samo mojim prijateljima, neće to biti nešto što će biti javno objavljeno, tako da kažem. Dakle, imao sam jedno tamno plavo odelo i otišao sam u Levar umetnosti 16, gde je bilo sedište JAT Airways za naše nacionalne avio-kompanije. Došao sam dole na portirnicu i tražio sam sastanak sa generalnim direktorom, tadašnjim legendarnim direktorom JAT Airways, Žikom Petrovićem. Javila se na telefon njegov šef kabineta, jedna gospođa koja je i dan danas na aerodromu upravo radi. Ona se čak i ne sjeća tog razgovora, ja sam objasnio šta je bilo, kako je bilo. Ona me je primila, sticajem okolnosti, bio sam, znači, prvi put u našoj nacionalnoj kompaniji, ušao, razgovarao s njom, rekao je da sam diplomiran inženjer vazdušnog saobraćaja, završio sam saobraćajni fakultet u Beogradu, državni fakultet, i pokušao sam da dobijem posao, da pitam da li ima mesta za mene. Ako ne, ja već sam prošao ta tri kruga, tada je bilo odlazak u Kanadu i trebao sam da idem u Vancouver, da sve ono što sam naučio da tamo primenim i da jednog dana budem Kanađanin i ja i moje deca. U svakom slučaju, posle tih 15 minuta razgovora s njom, ja se ne sjećam ni detalja tog razgovora, to je za mene bilo naravno veliko uzbuđenje. Ona je rekla u 15. minutu da mogu, to je bio petak, u ponedjeljak da radim na aerodromu, da budem volonter. Mogu u nacionalnoj aviokompaniji da počnem da radim i ja sam vrlo rado odabrao taj put. Ponedjeljak sam došao na posao upravo na aerodromu ovdje iza muzeja vazduhoplovstva. Počeo sam da radim, narednih mjesec dana sam besplatno dolazio na aerodrom kao volonter. Borio sam se za svoje mjesto na svaki način. Bio sam na check-in šalteru, radio sam na check-inu, bio sam supervisor na aerodromu. Na lost and found servisu sam radio. Znači, sve poslove sam radio, borio sam se i posle godinu ili dve sam počeo i da dobijam platu, bio sam neki pripravnik i tako je počela moja karijera. Eto, sasvim slučajno, ali, znate, mislim da se čovjeku u životu pruža nekoliko puta neka šansa. Da. Treba je znati prepoznati. Ja mislim da sam dobio tad šansu. I nisam je, čvrsto sam je zgrabio. I mladim ljudima i vašim mlađim kolegama savjetujete da budu uporni samo, ili tako? Pa u svakom slučaju ja mislim da je to, evo, baš na ovom primjeru sam vam ispričao kako je to bilo. I svako od nas dobije neku šansu u životu. Možda nekad i ne prepoznate da dobijete šansu. Ja sam nastojao svaku koju dobijem u životu da čvrsto stanem iza nje i da je uhvatim. Nisam imao lak život. Sam sam dobio posao kad se ne dobija posao i nastojao sam kroz celu svoju karijeru da ne izgubim taj kredibilitet i to je sve što imate u biznisu. Mi se svi međusobno znamo taj svoj kredibilitet da ne izgubim i reputaciju svoju. Lako je to izgubiti, a vrlo teško zadržati. To je možda i najvažnije što sam u životu sačuvao, da imam neki svoj kredibilitet, eto tako da kažem, u poslovnom svetu. Pričali smo o vašoj poslovnoj karijeri, naravno pričali smo o sportskoj karijeri, o sportu, ali smo spomenuli i muziku, pa ste mi rekli da pišete pesme.
Pa ako, da, to je neki treći segment. Vidite, recimo, kad je u pitanju muzika, mnogo mi je značilo i ono, sad da se vratim na 95. u 6. kad sam bio pripravnik, bio neki direktor, zvao se Miša Vacić, legendarni direktor u JAT-u, koji je jako voleo muziku i sve ostalo. I onda je čuo da ja sviram gitaru i onda mali donesi za novu godinu, donesi za praznik i na neki način sam i s tom širinom i fudbalom i muzikom dobio neki novi segment u svom, ajde da kažem, u svom načinu, u svojoj budućnosti, prema svojoj budućnosti kao inženjer. Znači nisam bio samo inženjer, nego ali sam bio i još nešto. Ali je vrlo interesantna priča, malo pre kad sam vas pitala kakve pesme pišete, vi ste mi rekli tužne. Da. Zašto vas to motiviše? Da. Pa u svakom slučaju, znate, život vas nosi na razna mesta, ovako i onako. Imao sam sticajem okolnosti neki svoj razvojni put u tom emotivnom životu gde mi je uvek neka ljubav ili tako da kažem bila daleko, u nekom drugom gradu živjela u odnosu na mene. Tako da sam uvek imao motiva da tu ljubav pretvaram u nešto drugo, to je u mom slučaju bila muzika. Mm-hmm. I sada je možda došlo vreme, o tome sve intenzivnije razmišljam, da sve to sada što sam uradio u životu, što se tiče muzike i tih pesama, koje moje društvo inače vrlo, vrlo ceni i voli da kad se zajedno nađemo, sviramo, ja ću pokušati to na neki način da stavim na neki materijal i da isto tako kao i knjiga, da bude poklonjena mojim najdražim ljudima oko sebe. Na taj način bi se vratio i sebi, tako da kažem. Znate, život vas odnese u nekom... Danas ne radite na taj način kao što su naši roditelji radili petkom do 4 ili 5, subota slobodna, nedelja slobodna, ponedeljak opet do 4 ili 5, posle toga ste slobodni. Jednostavno danas radite 24 sata, pogotovo kad ste na nekoj poziciji. Znači, noć ili dan, potpuno je svejedno. Potpuno je svejedno čak i da li ste možda i otišli negde na neko letovanje ili nešto. Radite i tamo kao što radite u ovoj kancelariji. Sticajem okolnosti, danas imate i tehnologiju takvu da vam omogućava da radite bilo gde da ste. Znači, moje letovanje se razlikuje od mog letovanja pre 15 ili 20 godina, zato što me deca na tom letovanju ne vide. Gde god da odem s njima, ja nekoliko sati sigurno moram da radim kao u kancelariji. Dakle, pokušavam da se vratim sebi, eto, na taj način, što sam vam rekao, neke svoje snove iz nekog radnog perioda, pokušat ću u narodnom periodu da ostvarim. Što se tiče muzike i što se tiče sporta, isto tako nisam se odrekao, ali o tom drugom A jel biste nam nešto izrecitovali sada ovde? Ne bih mogao ovako, to bi me odvelo u potpuno drugi svet. Ne mogu sebe ipak da zamislim otprilike. Malo ko, čak i od mojih koleginica i kolega iza mene znaju taj segment. Zato što jednostavno kad dođete ovako na posao, u prostoriju gde radite, vi postanete drugi čovjek. Mm-hmm. Kad ste u odelu i sve ostalo. Jednostavno, to je nešto što ne može da se poredi sa... Znate, kad dođete kući, kad se pogledate u gledalo, onda postajete potpuno drugi čovjek. Ja u suštini, privatno sam potpuno drugi čovjek nego što me taj poslovni svet doživljava. I jednostavno, to su dve stvari koje sam uspeo da ne budu jedne stvari. Mm-hmm. Znači, to su dve potpuno različite stvari. Jako dakle, lepo. Kad bi se videli na nekom drugom mestu, kada bi bili na nekoj večeri negde, onda bi verovatno uradio tako nešto. E, sad imamo novu rubriku koju sam ja uvela u moju emisiju, a to je komentariši aktuelnost. E sad, ne znam koliko ste ispratili, ove nedelje nekako svi su brujali o tome. Ćerka američkog predsednika Donalda Trumpa, Tiffany Trump, je doletela u Beograd i ovde se provodi sa Srbima beograđanima. Kako vi komentarišete? Jeste ispratili uopšte tu? Mogu da kažem da dobrodošla, to je što se mene tiče. Mene obično zovu važni ljudi kada je potrebno neko da prođe, ali da izazove što manje buke, tako da kažem, pod navodnicima na aerodromu. Ja u tom kontekstu pomažem da neko prođe na aerodrom na nekim mestima gde da hoće da bude. E, su vas kontaktirali, kažu da su službe ovaj bezbednosti. Ovaj put ne, nisu mene kontaktirali, zato što, hvala Bogu, operativno više ne vodim aerodrom na taj način kao što sam do sada, znači i ne moram sve detalje da znam i ko je prošao naš aerodrom i sve ostalo, ali ću vas pozvati na izložbu koja je još uvijek aktuelna na našem aerodromu u tranzitnom delu, 55 godina aerodroma kad smo slavili. Tu je 55 najznamenitije ličnosti koji su prošli ovaj aerodrom i to je u stvari izuzetno važni ljudi na svetskom nivou iz oblasti politika, ali iz oblasti od Fidel Castra pa do princa Charlesa pa do ljudi koji su u sportskom delu isto tako ostavili
izuzetan trag. Znači, 55 tih ličnosti i ja vas pozivam, eto, da kažem, okrećem vaše pitanje na svoju vodenicu. Ispratit ćemo to sa zadovoljstvom. Da, da, da. Saša, hvala vam puno što ste bili gost u mojoj emisiji danas. Hvala i vama i jako sam se prijatno osjećao dok sam vam davao intervju. Također, hvala puno još jednom. Poštovani gledaoci, hvala što ste bili uz nas u prethodnih 40-45 minuta. Vidimo se za 7 dana u isto vreme i na istom mestu i ostanite uz televiziju Kopernikus. Prijatno.